Poštovani gledalci, kao što ste navikli, najnoviji broj lista Zrenjanin predstavljamo vam u malo drugačijoj atmosferi. Izašli smo iz studija, obzirom da nam vreme tako dozvoljava. Danas je moja sagovornica, novinarka ovog lista, Suzana Kokavski, koja će nam predstaviti specijalno izdanje ovog broja. Suzana, šta nam to donosite u najnovijem broju specijalnog izdanja? Da, specijalno izdanje povodom Dana piva. Zanimljivo, naravno, pretpostavljam da i vi kao i mi pratit ćete sve događaje, tako ćemo i mi. Osim u novinama, moram da napomenem, pre nego što krenem da pričamo o novom broju, da napomenem da ćemo imati, naravno, sve aktualne događaje u fotogalerijama i na našem sajtu, na našem Facebooku, tako da pozdravim građana da i to, vidim da se već prepoznaju ljudi na slikama, to je zanimljivo. E sad, šta donosi novi broj lista Zrenjanin? Naravno, Dan i piva, bilo je otvaranje. Videli smo Zravicu, videli smo kako je Vanja Grbić otvorio sa našim gradonačelnikom. Naravno, tekst o tome. Počinje škola, što je isto tako u fokusu, ali eto, zbog Dana piva malo je skrajnuto. Ali eto, pričali smo sa nadležnima koliko će đaka prvaka sesti u klupe, koje su novine u školama. Onda imamo našu sugrađanku Ninu Đukanović. Ona je studentkinja biološkog fakulteta, smer molekularna biologija i fiziologija. Ona je bila u Švajcarskoj nedavno i za naš list je ispričala svoje utiske. Zašto je bila? Pročitajte u listu Zrenjanin, naravno. Ono što je takođe, da kažemo, novo, imamo i novu akciju lista Zrenjanin i agencije Karavan. Hajde da kažem samo da je nisu u pitanju izleti i Temišvar, Fruška Gora, kao što su čitaoci navikli, već nešto sasvim novo. Često odemo tako u inostranstvo, u druge gradove, a nekad se desi najmanje znamo o gradu u kojem živimo. Tako da je to sad jedna nova akcija. Stara akcija, naravno, ljubimci, konkurs za najljepšeg ljubimca i dalje traje i trajeće do kraja septembra. Tu je stvarno veliko interesovanje i već se i na Facebooku vidi po lajkovima, po komentarima ko su favoriti, ali hajde da ostavimo još tačno mesec dana, ima do kraja, tako da vidimo ko će biti najlepši kućni ljubimac ovog meseca. Suzana, o čemu nam priča, to jest piše u ovom broju glavni odgovorni urednik? U ovom broju ne znam koliko ste navikli, da li da naš glavni odgovorni urednik više hvali ili kudi, u ovom broju hvali jednog od direktora, bivšeg direktora jednog javnog preduzeća. On je prešao sada u Ministarstvo privrede, tako da vidjet ćete jedan dobar tekst. Po navici, naš direktor uvek ima onako analitički pogled na stvari. Još neke aktuelnosti, možda reportaže, neka sportska dešavanja možda? U ovom broju imamo čak dve reportaže. Jedna je iz Trebinja. Pisali smo već o tome da je naš urednik fotografije Jovan Njegović-Drndak imao izložbu u Trebinju. U ovom broju donosimo reportažu sa te izložbe. Takođe, naša koleginica Milana Maričić, to nam je najmlađa članica redakcije, ona je učestvovala u letnjoj školi nemačkog jezika u Ahenu, tako da je napisala o svojim utiscima za ovaj broj. Bilo je ovo predstavljanje još jednog najnovijeg broja specijalnog izdanja lista Zrenjanin. Vi svoj primerak potražite još večeras na kioscima širom grada.